Što ti meni pokazuješ srednji prst? Zajebavam se. Zajebavaš se? Da, ti nešto glaš u mene kao vrtiš glavom i ja ti pokazujem srednji prst. Aha. Znaš što ti liči to ponašanje? Koje ponašanje? To tvoje. Daj mi cigaretu, onu belu, onaj... Tamo mi je, unutra mi je, u... Šta imaš ti? I ti to govno. Oh, majko milo. Govno po govno. Kako ti to ponašanje? Ma ponašanje mi je, druže, to što ti... Upane mi boki. Na šta me jebe? Pijan sam i super mi je, zola i kocka mi sva, ali me umor. Umor me, dva dana, ja sam sve pitao nju, ja sam sve isprekidan u spavu. Da, nisi ti isprekidan uopšte, do jaja je tebi. Ali tebi nije vraćalo više, ja. Ljubio, čisti sam da znaš, ne brini se, znam da voliš. Sedi bre, zola, opusti se. Ne, opusti, vjeruj, kod mene ti je sve najbolje. Sedi, opusti se. Ovo ja da nečistim, bio bi svinjac. Kod mene je Lenor. Ne, sidim, ovdje je našto. Pa ne, više da sugam, pa neću. Ne, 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 ne moraš, neću, ne znači ništa. Šta mi znaš šta mi znači, znači da igramo, ne. Više je u ovo da te ne. Sve sam ja vidjela. Što ne, još malo piva. A, ne, toču. Sa deset. O jebote, lepo, onda nema govorit neću. Znači malo, da mi daj. Ti ko da te pita neko, ko da imaš 12 godina pa došla tetka iz Njemačke, daj ti 100 eura, pa kao nemoj, nemoj, ja u sebi, daj, daj. Kako se ti to ponašaš? Ne, ja sam niti, imam žao i tebe što nijaš. Pitam. Što je, Maja? Ne odgovaram mi uopšte tvoje ponašanje. Ovo, nemam čašu. Ja mogu i svega, ali kad ima... Daj ne faliraj, Maja, ajde. Sad ću ja vidit malo, vidit ću Majino ponašanje, malo ti, po pitanjima ti malo i na klipovima. Na u slobodno. Vidit ću malo na pitanjima i na klipovima. Ne, ne, tebe će se prikazat sve. Ne, što ne mogu izdaći s tebe zakriti. Šta sam ti rekao, sad kad je Jaško došao, moram ju istestirati i da vidim želica i sve. Jo, ja neću tome pričat. Da vidim da, malo da, ne, klipovima. Opustite te tvoje danas pore. Danas sam vidio kako ju pustim u radionici. Kakva je bila danas u radionici kad ste ostali? Bila je normalna, to je bila normalna. Nije mu se obratila, mene nešto... Sutra ću vidjeti pitanja gledalca, vidit ću klipove, vidit ću... Slobodno. Ja odem da naručim pesmu, kad ono repertoar Ace Pejovića ovako stoji. Kaže, DJ Nebo izvoli. Ja kažem, ništa, hvala, doći ću kasnije. A ti kako se ponašaš celo večer, gde stojiš? Nemoćan si. Nemoćan si. Hoćeš da peglaš situaciju na... Ne, ne! Hoćeš da peglaš situaciju. Nemoj se sa mnom... Nemoj se prvo ovako da ti kažem. To je ego igra. Inače se nemoj sa mnom preklapati i derati. Naročito ne u mojoj gajbi. Ovo je sve od velikog šefa. U mojoj gajbi naroče. Ovo je sve od velikog šefa. Vidi, Zola. Nigde ne piše Filip Car. Zola. Vidim ja odlično. Znam kako je radio, naš ono, i sad ona meni hoće dokazat za Jaška. Ima ona nešto, ne može biti da nije ništa. Šta sam uradila? Kako sam se ponašala u radionici? Na svaku cijenu hoće da mi... Kako sam se ponašala u radionici? Čekaj da kažem, Zoli. Ne stojiš ti cijelo večer. Čekaj, moram objasniti Zoli. Pitan gdje stojiš cijelo večer. Pod svaku cijenu hoće da mi... Daj se skroz tamo. Hoće po svaku cijenu da mi dokaže za Jaška, ali voli naš ono adrenalin, voli zabavu, rade i gluposti ovo ono. Koje gluposti? I onda... Koje, gde stojiš celo večer? Ne krivi Vilicu, odgovori na pitanje. Nema na drugom stolu, nema kurpijera, moram igrat negdje. Da, da, vidjela se. Marija te prati celo večer, samo da znaš. Mene to ne zanima. Marija te gleda celo večer. Da, mene to ne zanima. Mene to da zanima, ja bi to... Vidjet ćemo na klipovima koji je ispravan. Ja bi to priveo sad, za 20 minuta, naš ono moju priču. Moj Bisenti, ja Bisenti, što je moj udar. Pa šta ti, ja udarim samo okrenem mjenjač. Stisnem dugme, sport mod i okrenem mjenjač. I bacim. I bacim na verziju Sentiša manipulacije kliše. Marija sve vidi, Marija sve vidi. Sve vidi Marija, samo da znaš. Sport, ode i Marija. Ode i Marija što nadgleda. Pa neka je. Sve Marija vidi. Stvarno, ne znaš. Hoće kaži figure. Kako si ti to ponašaš pre meni celo večer? Ti pomislio da... Uzao si, trošiš pare i boli te kura za mene. Nego da je i sad njoj zanimljivo, zabava naš malo ovo. Njoj je malo sad... Sad ona malo sa slađom priča, pa pjesma, na ovu pjesmu neće da pleše, na ovu pleše. Ne, nije to. Naruče je pjesmu ovo. Pogledaš mi i šta sam uradila? Ja te pratim. Ajde, jesi mi uhvatio pogrešan korak? Pa vidi, ne mogu da griješim dušu, ali imaš malo vrckavost. Vrckavost, da se treba usredim. Da, znaš šta je, ja stanem, onda se ona umiri. Mene nema, onda ona se pleše, razbahati se. Pa naručuje pjesmu, pa kao neće da naruči. Pa Aca Pejović kao ne pjeva, pa ova pjesma, pa ona pjesma, pa izađe, Jaško ispred, pa neće, pa se nasmije, pa se ne nasmije po ovom. Nikome se ja nasmijela, nisam, evo istina. A nešto ne kunta?
Ne, moram, daj mi to. Nikome se, svoja sranja preko mene ne možeš da pereš. A na šta ni, a na šta je problem? Gledaj ovo. Ne, ne, kaj ne? Stani, stani, stiša glas, pogotovo moje gajbe. Preko me, ni od tvoga, evo sad da rekao šef. Na šta je problem? Što mi nismo u vezi i ona treba da ima i smije da ima slobodno ponašanje i ja. Ne. Ne radi ništa, ja sam uvijek u kiksu. Šta si pričao Milici napolje? Nisam se obratio, nismo pričali ništa večeras, ja je Milka. Te stojiš celo večer. Znaš kad nisam obratio pozornost na Milku, ne znam ni kako mi se Milka sredila večeras. A na koga si obratio? A nisam, na ovog dipa, ja na folirante ne obratio. Ja kad foliranta pečatiram, nema kod mene. To je kod mene teška priča. Da, da, pa stojiš celo večer tamo. I onda, pa šta ću taj rumet? Evo, gdje igra drugo? Nemam di igra, da imam ono... Zola, molim te, ne stiskaj ga, ne gure ga. Zola, ne možeš meni, pa ti znaš da sam ja, pa nisam... Nema na drugom... Ja nisam glupača kao one. A nema kurti... A nije to ljubav, to je ego igra, zato što se ovaj udario na to zbog mene, da bi meni izrevoltirao, mene boli kurac. Meni ne mogu ništa. A Goni napolju nikog. Bila je neka naznaka, jedna, dve, zna Zola, jedna, dve naznake je bilo za ozbiljne djevojke. Svi od koga ja dovedem u etno selo. Svi od ti koga? Etno selo kao... Svi od ti koga ja, kakve ja dame dovedem u etno selo. Ti dovedeš dame. Ti kurvar... Znaš kakvi dođu. Kurvarski. Ne samo i rave i ovo. Samo pričiti o ribama, samo pričiti o ribama. Vidi, Majo, ti paš na svoje ponašanje, ali nemoj misliti da je neko glup. Ja nisam... Evo, to misli. To nemoj misliti. Ja glupa nisam. Kako ja odmah krenim ja? Ja glupa nisam. Nemoj to sam misliti. Samo nemoj to pomisliti. Ne. Ja te gledam u oč. Skrim na očare. Ko je na očare, nemam na očare. Vjeruj, mi ovdje imamo koliko vi imate u svim mozgom. Nije tačno. Sam joj rekao jutro. Ne, ne. Ja sam se prvo smočila pa sam se onda rodila. Ne, neću se ponižavaš. Ne, ja pravim. Pa videla sam večeras koliko se odbrinite. Videla sam ja večeras šta ti radiš. I gdje stojiš i kako se ponošaš. Sve sam ja videla. Ja da hoću da ti ništa živo ne vidiš, a da ja radim, ti ne možeš vidjeti. To ti misliš. Znaš šta je meni radila napolju? Slušaj ovo, sad ću vam ja ispričat, a o tome se priča. Stani, samo sačekaj. O tome se i ovdje pričalo. Jebe ona sa mnom u etno selu. I sad već, znaš, mi se i za jebanci, ovo ono zavoza, ali se krenuli mi ko cure i dečko. Ona meni jebe mozak za ništa. Ja joj dokažem da ona može da spava u etno selu, da se ja iskradem iz sobe i da budem s drugom djevojkom. Bro, baš što je sada Aleksandra, to bi ne. Ne, ne, vidite, to bolje. Baš si šmeker. Baš ti jebeš kurve po etno selu u drugim selu dok ti djevojka spava u sobi. Ona je u realitu. Ne, ona je. Ja mogu ovdje da napravim. Pa to su ti kurve na poziv. Ja mogu ovdje da napravim. Ne, ne. Da napravim kaos da ne znam. Da, da. Nemoj tako, Majo. Kurve na poziv zoveš dok ti djevojka spava. To govori o tebi kakav si ti čovjek i da si lojalan dečko. Jesi, jesi. Jesi, jesi. Znaš šta je najgore s njom? Evo ti sad Jaško došao, najveća ljubav bila s njim 2 godine. Ja ništa ne radim. Ne bi ona to, ona bi sa mnom rađa nego s bilo kim na svijetu. Da. Nego ono što je, ja joj dam slobodu, nije ni sa mnom u vezi. Isto je to. Nju malo radi. Kao da smo u vezi. Radi u malo sprnje, adrenalin. Što si mi rekao, sam učem večeras. Slađa prijateljica, onda pjesma, onda ona slađu uštine, onda kaže nešto. Nisam ne uštinula, ne, ne. Sve sam pričala. Onda se negdje nasmije, onda negdje pleše. A znaš šta je najgore? Ne radim ništa, ja sam sve vreme pričala slađi. Ona zna ko je doktor, ko je mastermind. Ne igre općenitno život, ne realitno. Nego ko ih zna. Pereš svoja govna preko mene. Ja ih znam, dim je, vidi, ja ju znam kad će kinut. Kad ju se na WC ide, ne njoj, nego svakome. I onda, razumeš? Pazi ovako da ti objasnim jednu stvar. Evo ja znam Filipe. Da si mina sad serije. Ovako. Ajde, sati, ja ne radim ništa, ti stojiš cijelo večer tamo. Ništa on nije uradio, što nema veze. Zola, ti ga ne peri. Ma kakvi? Tako si pravi ovog. A ti pričaj ono što pričaš. Ja sam pričala slađi da se ponašaš cijelo večer katastrofa. Ne, ne, nek priča. Stop. Mene kad uhvati ovako pa kreni se vrhovoljiti. Kada? Pa večeras kad smo par puta. Nije točno. A dobro, ali non stop gledaj samo ti, non stop me pita. Čekaj, za Jaška ili za mene? Ne, za tebe, za tebe, iskreno. Kako, što je, kažeš onda ovako sad? Ne, ali... A ti si moj drug, reci, jel tako? Ne, rekao bi ti ja, nije.
Ja nisam ništa vidio sad da kažeš. Ne, ja sam samo rekla slađi da se ti ponašaš bezobrazno i postavila ljude da te prate. Ja nisam budala i da to tako neće moći. A na žurci večera, za šta te drcnulo? Nisam skonto, nego na ovakad ona ja i krenimo, ona se nasmija. Gde znaš njuba, ona se uvijek smije tako. Ništa ne radim, apsolutno ništa. Nije pokazala, nije prema nje. Više mislim da je prema te pokazala. Da je prema ništa nisam uradila, pa kamera na meni sve vreme. Pa ja nisam budala. Minimalno grešku ja čekam. Ako mi daju na pitanjima gledalca na klipu jednu grešku, gdje slobodno. Mogu, koju mogu ucati. Kraj za uvijek. Nema, a vidi ovo, ali Miljo, a na čime sam im pokazao ove godine? Da ne praštam Bogu, u slučaju Anđele i nekih ljudi, Bokiju da je prijavio, nikad ne bi oprostio. Nisam pojel. Tebi sam oprostio, bio sam uvjeren da ti nikad neće, ne znaš što ti samo oprostio. Samo što si djetinjasta, takva si luda, si nisi zlobna, da radiš gluposti u afektu, jedva si preživjela te teške stvari. Jesam ja rekao da ona nešto radila? Vidi kada je gleda pih. Nisam. Pa nisam ništa. Zora, neću ti ne pokjeti. A ti gdje stojiš sve vreme, ja sam sve vreme rekla slađi šta ti radiš i kako se ponoši, da to tako neće moći i gdje ćeš da vidiš. Skomentirala sa slađom Jaška. Ne. Ne. Sve će stići Majo. Pa ja jednom digao glavu, ona maknula bubicu da će nešto reći slađi i onda pokazala na kameru. Vidjela sam ja u tebe, gledala sam to u gledalu. Aj, nemoj ti, ja tebe... Nisi bila okrenuta prema ugledalu. Videla sam te. Okrenuta prema i sjedila na stolu. Nemoj s nama. Rekla sam slađi ovako. Krenula maknu bubicu i reći slađi. Naravno. Kamera na vam, ne, kamera na vam. A znaš kada te može koštati iz kvalifikacije? Sto ne može. Evo ja tkajem otvoreno. Ne može. Ja znam da bi on volao da mene ne kvalifikuje, ali neće moći. Da Bog da ja umru ako mislim da bi on volio. Da, da volao bi. Čim ti to spominješ? Ne, ali nemoj lagati. Ne ložem. Nemoj lagati. Volao bi to. Ja znam da bi on to volao više od svega. Znaš šta je, brate, vidimo se. Nema šta. Poklonit ću ti te naočale i daću ti. Ne trebaš mi poklonit. Evo ti. Ne, jel ti se sviđa, jel ti dobro stoje? Neću, ajde, da ćeš mi postelja probati. Vidi Dolce Gabbana, jel ti lijepo, jel mu lijepo stoje, Miljo? Da mu sve, da ti sve skutim. Ajde sutra kad budemo ovdje. Miljana, e sam ja upravo? Ne, sad ti ih poklanja, daj mu sad, Miljana. A ne trebam, neću sad, ne trebam. Kad ti je rođena? 13. februara. Tu ću biti najbolji sad. Šta je to, u drugom mjesecu? Da, za mjesec dana i manje. Ali još ćete s nečim iznenaditi onda da... Vidjela sam ja šta ti radiš. Da, kako radi, ja sam rekao, Maja, i pijan znaš da ga braniš. Ja te volim i poštim gotije. Da, voli adrenalin, voli zabav, voli joj, to je njoj zanimljivo. I onaj kad ne bi, ti kad ne bi nešto, ti sad da dođe ovdje Bilal za kojeg te boli kurac, i kad ne bi nešto, ti bi sve zato što te u tom momentu radi. Ja sam otišao. Ja sam sličan. Ja sličan, zato što te radi adrenalin u tom momentu, pa tek malo. Što stojiš tamo cijelo večer? Pitam te što stojiš tamo cijelo večer? Ja ne stojim cijelo večer, ja sam tamo preselio. Stojiš cijelo večer? Stani, ja ću ti reći. Ja sam tamo preselio, kad je s onog stola otišao kurpije, kad ga nije bilo i kad sam vidio neko tvoje ponašanje određeno. Ko je moje ponašanje? Ko je? Što sam rekao, slađi da ćeš da vidiš zato što se tako ponašaš? Ajde, presvuci se i krevet, spavanje, odmah sad momentalno, nema više da ideš na žurku. A ti? Neću ni ja ići. Okej. Okay. Ajde. Ja sam i došao, što sam ti rekao, Boki, idem spavati. Okej. Okay. A jakna mi je ostala tamo? Donesi ti, Boki, gdje ti je ostala jakna? Na stolici, crna kožna moja. Zajebam te, jebate, idem na žurku. A ideš na žurku, a? No, a vidiš ti kako ja reagujem, a ti? Tamo su mi još žetoni. Ne, ne, stojiš tamo. Sad ću da stanem i ja. Nemoj mi stajati na glavi. Oću da stanem. Daj, zajebavam se, Majo, boli me kurac. Ne, ne, i šta ti radiš i ja? Mi smo u otvorenom odnosu, niti smo u vezi u zajebanci. Ne, nismo mi u otvorenom odnosu, mene to ne zanima. Zatvori. Ja te pitam što stojiš tamo. Marija, kako se ponaša cijelu žurku? Jel vrcka, jel da, jesi vidjela? Mene nije bilo pola žurke. Ponaša, igra, ona je mlada, mora da igra na žurkama i ništa nije. Vrcka, vrcka, malo nju radi ne, adrenalin za jebanci, a mora malo vrcka. Joj.